Neka pesma kaže, ja ću se zahvaliti mojim gostima što su došli u Novi Sad, u studio Dunav, Radio Televizije Vojvodine. I za kraj da kažem gledaocima da svi svirate i na raznim događajima, pa i na svadbama. Naravno. Jel' tako? Hvala Bogu. Hvala Bogu. I tako ja, kada smo već kod YouTube kanala, se uvek pripremim fino, bar se trudim za svakog svog gosta, što biografije, a što video. I tako niđak na nešto Milena zanimljivo. Na Mileninom pak kanalu videh ovo. Ajde da ilustrujemo. Ovo jesu privatni snimci, ali sam podvukla jednu kompoziciju koju Aco obožavam. Nedavno sam te zvala i pitala mogu li kad-kad da je koristim, da podučem pod neki lepo prilog i ona kaže Fata. Obožavam tvoju Fatu. Dakle, ovo što slušamo ispod Jacina Fata, a Milenina svadba. Tako je. Moji suprug i ja smo itekako imali želju da nam Aca sa svojim orkestrom svira i eto, on mi je tu želju ispunio. Bilo je jako lepo. Svima nama, nadam se i njemu i njegovom orkestru. Ja sam uživao, to je predivna publika bila. To uopšte nije bio posao. To je bilo jedno druženje. Ceo dan je bio neki koncert da smo se mi proveselili super. Mi smo bili gosti na njenoj svadbi. Uživali smo. Baš mi je drago. A znaš šta mi je još zanimljivo? S obzirom smo spomenuli Kuda Brašević iz tvoje biografije, da si ti pevala, tvoj suprug je igrao. Je li tako? Ti si se udala zapravo za neko ko je igrao folklor i to aktivno. Pa znate kako kažu u tim folkloraškim krugovima, ljubav sa folklora je ljubav za ceo život, a u muzičarskim kažu da kome Aca svira svadbu i to je ljubav za ceo život. Tako da ja sam tu napravila ovaj, što se kaže, sa jedne i sa druge strane, tako da vidjet ćemo, ne znam. A čekaj, tebi je Aca i nešto ste sarađivali, pravio ti aranžman, neku pesmu, šta si mi rekla? Moje veliko zadovoljstvo, novu pesmu koja je izašla pred par meseci, za koju je muziku i tekst radio Zoran Dašić, Daša, legende. Aca uradio aranžman, maestralno uradio, ja sam prezadovoljna i to za sad nailazi kod publike na lep prijem i eto, vidjet ćemo. Ja mislim da je ovo bilo za gledalce onako baš jagoda na šlag na tortu, a sad sam pomešala i tortu i šlag. Gledam snimak pa si me zbunila i jagode i sve, ali uvek je zanimljivo malo zaviriti u te neke lepe, bar početne bračne vode kada su svadbe u pitanju. Hvala vam, dragi gosti, što ste bili moji gosti. Mi ćemo se videti, čuti i sarađivati i u buduće. Veliki narodni orkestar naše kuće pod upravom Bojana Milinkovića. Hvala vam, momci. Hvala ekipi na realizaciji večerašnje emisije. Mi ćemo se vidjeti za 7 dana ponovo u premijernom terminu. Do tada nas gledajte u repriznim terminima i na YouTube kanalu Neka pesma kaže. Kada smo već kod 21. veka. Tako da i to možete iznova da slušate i da gledate. Za kraj, Milena, samo njega sanjam. Mirjana Barjaktarević, hvala ti na ovoj pesmi. Obradovala si mi kad si mi poslala onako svoju listu želja. Rekla da, ta pesma, to mi se sviđa. Svako dobro vam želim i čuvajte zdravlje. Prvo budite zdravi. Sve ostalo je promenjiva kategorija. Prijatno. Love.
za njega samo majko, ja bih se udala. Samo njega sanjam, samo njega želim, samo s njime hoću sudbinu da delim. I zato te molim, shvati majko, srećna bih.